duže vremena, evo ga. Opet u našem lovištu. Da, da. Ovog puta sa svojom puškom. Sakriven gecko. Da, to je samo ambalaža PP-u. Da. Da se ne provali iz prve. Pa si ti spreman? Uvek spreman. Dobro. To je moj.
jedna specijalna epizoda posvećena tome da smo poštedili život Crnaću, jer nismo bili baš sigurni da li je mlad ili ne. Ali godina. Ako je godina, možda i bude nešto od njega. A sve preko godine nema sreće. Tako da to je. Sad ću da napomenem da je puška ispražnjena. Ali je bara velika, tako da... Da, nemojte ovo raditi kod kuće.